i izvolite, imate svoju petu. Hvala vam, pozdravljam vas sve. Moje ime je Maja Gabrić-Stipić i dolazim ispred predškolske ustanove Mali talenti, privatne predškolske ustanove u Subotici, koja 9 godina radi evo, u Subotici uspešno. Govorit ću svoje lično ime i negde možda najviše ispred privatnih predškolskih ustanova i mislim da je ovo odlična prilika da se čuje i naš glas. Nekako kad govorimo o obrazovanju, često zaboravimo one najmlađe i one prve korake. Mislim, ne mislim na nas ovde, nego generalno na sistemsku politiku. A zapravo, kada neko radi recimo na visokoškolskoj ustanovi, pa mu dođu učenici koji, studenti, pa ne znaju baš nešto dobro, on malo može da okrivi srednju školu da nisu dobro naučili te učenike. Srednja škola malo okrivi osnovnu školu, a osnovna škola malo vrtić, jel tako? Pa došli su, a ništa ne znaju, nemaju pa. Ne znaju da sede, ne znaju da uhvate olovku i tako dalje. I zaista ja se u nekoj meri s time slažem, jer stvarno predškolska ustanova jeste taj prvi moment gde dete iz samo kućne atmosfere prelazi u školski sistem i gde mi treba nečemu da ga učimo. Predškolska ustanova ima taj socijalni koncept, jel tako, mora da čuva decu da bi roditelji mogli da rade. Međutim, pored toga, ona ima jako važan taj vaspitno-obrazovni koncept. S čime se recimo mi sada suočavamo, što sam sigurna da svi koji rade u osnovnim školama odmah vide. Kada sam pre 15 godina ja završavala fakultet, dete koje sa 2 godine nije govorilo, slalo se na dodatna ispitivanja, jer smo smatrali da već ima teškoće u razvoju, odnosno da postoji sumnja na teškoće u razvoju. Danas, kada dobijemo dete sa 2 godine koje govori, mi gledamo na njega kao da je darovito, ali zaista, bukvalno, znači toliko nove tehnologije dovode do toga da sve više zaista dece sa teškoćama u govoru i recimo prva stvar, angažovanja sve većeg broja logopeda kao stručnih saradnika u svim predškolskim ustanovama po meni će biti neophodna ukoliko želimo da iole tu problematiku nekako pokušamo da izbalansiramo do upisa u osnovne škole. Druga stvar je pažnja kod dece. Samim tim što dete je ispred mobilnog telefona, ekrana, od malih nogu, njemu je jako teško privući pažnju i svi koji rade u osnovnim školama, ja sam i tamo radila, znaju koliko je teško zadržati pažnju detetu 45 minuta ili 4 časa po 45 minuta. Važnost predškolskog obrazovanja po meni treba gledati iz dva ugla. Prvo, za samo dete. Znači, sva ozbiljna psihološka istraživanja pokazuju da je do 6. godine dete na neki način formirana ličnost. Naravno, ne potpuno, ali u smislu i kapaciteta za učenje i radnih navika i uopšte sposobnosti kognitivnih da prati nešto, se formiraju već do 6. godine. Znači, mi tu moramo da reagujemo ako želimo da to dete kasnije bude sposobno za dalje obrazovanje. A druga važna stvar jeste ne za samo dete, nego za porodicu. Ja kao roditelj, kao majka petoro dece, mogu da kažem da je jedan od jako važnih faktora da se ljudi uopšte odlučuju da imaju više dece, a je li problem nataliteta je uvek tema u ovoj našoj državi, jeste ukoliko znaju da imaju kvalitetnu i adekvatnu predškolsku brigu za svoje dete. I to nije samo briga u smislu čuvanja dece, nego i toga da ta ustanova mora da jedan deo vaspitanja pokrije i olakša toj majci, olakša porodici, ukaže ukoliko postoji neki problem i niz drugih stvari. Po mom mišljenju, jako je velika snaga i jako velik potencijal privatnih predškolskih ustanova, koji naravno nije dovoljno priznat, ali eto, tu smo da se zajedno za to borimo. Iz kog razloga? Iz razloga upravo iz ovoga što je navedeno, da bi mogao da bude veći obuhvat dece, jel tako? Znači da bi što više dece za koje nema mesta u državnim ustanovama mogla da pohađaju. A s druge strane, iz razloga kvaliteta rada. Po mom mišljenju, mnogo je lakše obezbediti veći kvalitet rada u privatnoj predškolskoj ustanovi iz razloga što je to manji kolektiv, manje su grupe, znači manji je broj dece u jednoj grupi, više angažovanih vaspitača, veća fleksibilnost za neke promene, lakše možemo da organizujemo radno vreme koje je jako bitno roditeljima u današnjem dinamičnom svetu, lakše možemo da uvedemo neki novi program koji može da bude jako dobar za
decu, a ne moramo da prolazimo niz ponekad ne, i nepotrebnih možda proceduralnih stvari i tako dalje. Znači, prosto dinamičnije je i lakše možemo da odgovorimo na potrebe ovog novog, jel tako, ovaj društva i ubrzanog načina života. Međutim, sa druge strane, evo to ću da kažem, na nivou Subotice, kao grada, još uvek ne postoji, znači, subvencija za decu koja pohađaju predškolske ustanove, privatne, odnosno za roditelje koje vode decu u privatne predškolske ustanove, što znači da ukoliko dete ide u državnu ustanovu, roditelj plaća 20% cene, ostalo pokriva grad, ukoliko ide u predškolsku ustanovu, privatnu, roditelj plaća pun iznos cene i to je velika teškoća i za roditelje, ali i za organizaciju rada u privatnoj ustanovi koja za isti novac mora da da mnogo veći kvalitet i mnogo veći kvalitet rada. Eto, hvala. Hvala veliko, Majo. Izvrsno.